Za starije mesto na kome će se osvežiti, za mlađe izvor radosti, sreće i zabave. Posle 4 godine česma u parku na uglu Zdravka Čelara i Cvićeve ponovo je u funkciji. Bila je zatvorena, pokidali su slavine i to je bila uništena, oni su renovirali, je sredili, stavi nove slavine, valjda neće nikog da dira. Puno znači jer ima puno dece, ima puno kućnih ljubimaca i tako. Lepo će da bude. Pogotovo zbog ove dečice koje se igraju tu, da ožedne, nema veze što su kafići tu, ali oprati rukice ili ti već šta, za ljude koji dovode pse, sipa u kanticu, u koficu, nešto da psu vode, u svakom slučaju je dobro. Pa znači mnogo, zato što su temperature tokom leta izuzetno visoke, ja živim tu u okolnim zgradama, tako da može čovjek da popije vodu, ne mora da trči kod sebe u stan, da kupuje ako nema novaca kod sebe. Pre su nestaje česme, neko je krao, a sad nadamo se da će sve to biti kako treba. Da li će ovog puta biti drugačije i koliko će česma biti u službi građana, zavisi isključivo od naše kulture i ponašanja, kažu u Beogradskom vodovodu, čiji radnici su vratili česmu u prvobitno stanje. Podržali smo stari izgled, ali smo uložili skromna sredstva, došli do ovog lepog izgleda sa kolirom i morali smo ono što nam je bilo najbitnije da uradimo bezbednosni deo koji je šahta gde je za odvod, gde je bila velika bukvalno rupa, pukla ploča, da je bukvalno bila opasnost za decu i mališane zbog kojih je prevashodno ovo i urađeno. Na inicijativu građana reagovala je odbornička grupa Srpske napredne stranke u gradskom parlamentu, u kojoj, kako kažu, planiraju da nastave sa praksom svakodnevne komunikacije sa građanima i rješavanjem njihovih problema. Ovo nije ništa epohalno, nije ništa veliko, ali ovo će život kada govorimo o onim jednostavnim stvarima i o svakodnevnici. Zamislite kada trenutna opštinska vlast koju čini Demokratska stranka u ovom trenutku, a i bivša gradska vlast koja je imala mnogo veće ingerencije i mnogo veće resurse, nisu uspjeli da rekonstruišu i građanima omoguće da imaju u svom kraju jednu običnu česmu da mogu da odvrne puste vodu. Znači, to je zaista jedno ponašanje koje je neodgovorno i mi osluškujemo svakodnevno šta građani žele, šta misle da je neophodno uraditi i to su zaista sitnice i to nisu neka ogromna sredstva, to možemo svi zajedno da izdvojimo. Jočić kaže da će na opštini Palilula kao i na drugim opštinama nastaviti da rešavaju na izgled male stvari koje čine život građana lakšim i lepšim, ali da očekuje od ljudi da svojim inicijativama ukažu na probleme kao i da pomognu da ono što je obnovljeno bude i sačuvano.